prošlog utorka kad smo tražili tržišnu cenu pšenice i to smo pokušali svima da objasnimo, znači mi smo plaćali inpute po tržišnim cenama, zašto sad nemamo pravo na tržišne cene? Znači svesni smo situaciju u kojoj se nalazi država, rat u Ukrajini, sve to stoji, ali ne može samo srpski seljak da nosi taj teret na svojim leđima. Znači, i razumemo da oni hoće malo da umire inflaciju, sve to nama jasno, ali jednostavno srpski seljak ne može to da nosi na svojim leđima. Znači, oni nama ograničavaju cene poljoprivrednih proizvoda, hleba, suncokretovog ulja, znači to sve direktno utiče na nas. Ograničavaju nam i izvoz, u smislu da nam puste znači, neke izvozne kvote, to sve znači stvara dodatni pritisak na tržište, naše tržište je tako poludirigovano da kažemo, znači još uvijek nije to tržište žitaricama, ne funkcioniše baš kao u Nemačkoj i u Francuskoj, znači dodatni pritisak je to što postoje izvozne kvote. Još jedna stvar koju hoću znači, da spomenem, država je imala mehanizme i mogla da se umeša, da ograniči marže, znači uznicima veštački đubriva. Oni su sva ta đubriva znači nama prodali po 1000 eura i čak su prelazili cenu od 1000 eura. Tada, znači u tom trenutku oni su imali veštačka đubriva koja su već bila na lageru ili su plaćena negde na Crnom moru, znači oni su ih imali po 3-4 puta manjim cenama. Znači država nije htjela se umeša, sad u ovom trenutku kad smo došli u situaciju, znači što se znalo, 99% se znalo da će da dođe u ovu situaciju, da enormno skoči cijena pšenice, suncokreta, kukuruza, a država nema drugog mehanizma nego da ograniči cijenu. U ovom trenutku futuresi znači uopšte nisu pali. Znači Budimpeštanska berza i Pariska berza znači beleže da kažemo neku konstantnu cijenu od nekih 400 eura, možda malo i prelazi tih 400 eura. Po toni, ili tako? Jeste. To je znači po toni, to je cijena plus PDV. I opet ponavljam, znači sad sam objasnio, znači tu su futuresi sa pšenicom se znači trguje od 1. septembra. Jasno. Jel evo, pošto živimo u Srbiji, ako imate računicu ispred sebe, da ja ne računam u glavi ovako na brzinu, koliko to dođe po kilogramu? Pa to dođe nekih 52-3 dinara najmanje. To je negde koliko ja ovako isto imam informacije, trenutno cena i u Rumuniji, i u Mađarskoj, ili je, već tu negde oko tih vrednosti. I opet kažem, znači naše tržište je tako kako jeste i funkcioniše tako kako jeste. Ja opet apelujem na sve poljoprivrednike da ne prodaju cenu u žetu, jer ta situacija znači odgovara samo otkupljivači. Znači, jednostavno, tako je kod nas uređeno tržište i tako funkcioniše, da kažemo, funkcioniše tako kako nigde ne bi trebalo da funkcioniše. Slažem se sa vama, ali evo tu znate i sami da je ovo jedan od prvih dinara, da kažemo, koji stiže u ratarskoj proizvodnji i da mnogi poljoprivrednici jedva čekaju da ga vide kako bi se relaksirali nekih svojih obaveza ili raznih drugih zaduženja do kojih su došli. Sve to nama jasno, znači mi smo pokušali, jednostavno državi treba, znači treba je pšenica i ona smatra da je to strateški proizvod, da hoće da obezbedi domaće tržište, znači mi smo pokušali, mi smo bili na svaka vrata koju su nas oni uputili, mi smo bili. Znači imali smo jedan sastanak sa robnim rezervama, imali smo drugi sastanak. Ono što je nas izrevoltiralo, znači do kraja, da smo mi došli na trećem sastanku u Ministarstvu poljoprivrede, da je znači svaki naš zahtev bio odbiven, da su nam neke, znači da robne rezerve ne mogu da izađu pre žetve, da oni moraju da otkupe najnižim cenama. Pa čekajte, ako tako mora i ako ste htjeli da nam pomognete, zašto smo onda, znači potrošili se na samo 20 i više dana, gdje smo došli do nečega, to nismo uopšte, nismo ni trebali da dođemo, samo smo znači da bi potrošili vrijeme. Evo moram i da vas pitam, koliki je broj poljoprivrednika, odnosno koliko je traktora danas izašlo u Braničevskom okrugu da blokira i gdje su blokirane saobraćajnice? Pa mi smo znači znali, mi smo imali sastanak u nedjelju, mi smo znači da kažemo 90% znali brojno stanje. Brojno stanje, znači na prvom protestu smo imali nekdo oko 206 traktora, to vam sad govorim informaciju iz policije. Na ovom drugom protestu još ne znamo zvanično, ali između 170 i 180 traktora. Mislim, da kažemo, to je, mi smo zadovoljni s tim, jer dosta ljudi znači sad u ovom trenutku odlučuje da li hoće da uđe u njivu ili hoće da izađe na protest. Mislim, nema tu krivo, mi radimo možda neke veće površine, pa nama to ne smeta, ali nekome to smeta. Jednostavno hoće žetva, sve može da čeka, žetva ne smije da čeka. To je tačno, ali evo iskoristio bih priliku i da vas pitam, da li mislite da je moguće i da li negde pokušavate da komunicirate i sa poljoprivrednicima iz drugih regiona naše zemlje, da se povezujete i da na taj način uspete da ostvarite svoje ciljeve? Vi ste svedoci, znači mi u ovom trenutku, ono što mi radimo,
smatramo da radimo za sve poljoprivrednike u Srbiji. Znači, jeste udruženje, ja sprovodim ideje jednog udruženja, imam upravni odbor, znači ja sam dužan da sprovodim te odluke i to stoji. Znači, mi smo imali kontakte sa drugim udruženjima, oni imaju neke druge poglede na svet. Postoji, ja se na kraju krajeva ne bi uopšte obazirao na to, znači mi imamo jedno dobro, jako udruženje, to je bitno, znači to kod nas funkcioniše mnogo dobro, imamo mnogo dobru energiju ljudi, znači u svakom momentu ovo što mi radimo, znači mi smo sad izveli neke ljude, to uopšte nije bilo potrebe za tim, ali nas jednostavno niko neće da sasluša. Ja opet ponavljam, mi smo znači bukvalno sve što smo mogli, svaki razgovor mi smo istrpili da bi se na kraju odlučili na ovako nešto. Zašto je u drugim zemljama toliko velika razlika u cenama koje se plaćaju za kilogram pšenice i kako se zapravo određuje tržišna cena ove ratarske kulture, objasnio nam je Nedeljko Savić. Pšenica se znači uopšte ne trguje žetvi nigde. Znači svi ovi fjučersi koje smo mi iznosili, znači to su za septembar mjesec. Znači rade se bilansi stanja, znači žeta prvo kreće Španija, onda ide Francuska, ide gore do Nemačke. Znači kad se vide sa kojim količinama raspolažu, znači onda se prodaju pšenice. Znači te cifre koje smo mi iznosili, znači to su cifre koje, znači, ali to su cifre koje mogu znači da se proda, ali znači terminska prodaja znači za septembar. Ono što nije dobro, znači naš srpski seljak on ne može da dođe do tih cena nikad, jer jednostavno tržište je tako napravljeno da znači te cene znači dobivaju samo veliki izvoz. U ovom trenutku fjučersi znači uopšte nisu pale. Znači Budimpeštanska berza i Pariska berza znači beleže da kažemo neku konstantnu cenu od nekih 400 euro, možda malo i prelazi tih 400 euro. Po toni, ili tako? Jeste. To je znači po toni, to je cena plus PDV. I opet ponavljam, znači sad sam objasnio, znači to su fjučersi sa pšenicom se znači trguje od 1. septembra.